Znate, već u Šarenici negujemo nasleđe, negujemo baštinu, kulturu, čuvamo i stare recepte i prisjećamo se onih zaboravljenih i naravno u tome nam uvek pomažu i naši gosti. Sa Miodragom Milićem smo prošli sve festivale. Dobar dan i dobro nam došli. Ali najbolje vanilice Srbije nismo probali i nadam se da ćemo posle emisije Milica Živković sa nama, pa mogu da kažem pobednica takmičenja zapravo za najbolje vanilice Srbije. Pobednice Milice, dobrodošli. Hvala. Pričat ćemo naravno o tome da su to u stvari, Miodraže, recepti koje nekako svi pamtimo i ti ukusi koji ne zastarevaju, koje ne zaboravljaju generacije. Slažete li se? Slažem se, naravno. Mi se trudimo da to sačuvamo što duže, što više takvih recepata. Preko našeg sajta Recepti Kur online svake godine od 1. septembra do 31. decembra raspišemo konkurs za neki interesantan stari tradicionalni recept. Ove godine, to jest prošle godine, je to bilo za vanilice. I sad, pošto kolege Šarenca nema, mora ja preuzem pesničku ulogu i kažem u Milice najbolje... U Milice najbolje vanilice, pa normalno. A kažete mi, pre samo nekoliko dana, je li tako, u saradnji sa turističkom organizacijom Srbije održano takmičenje? I moram uz zahvalnost veliku RTS-u i vama kao emisiji Šarenica na podršci koju nam dajete. Moram se zahvaliti turističkoj organizaciji i direktorki Labović koja nas je stvarno podržala. U 5 minuta smo se dogovorili i našli zajednički interes u promociji Srbije, u promociji tradicionalne hrane i rezultat je kod vas na stolu. Gospođo Milice, lako se oni dogovore za 5 minuta, ali malo treba više minuta za najbolje vanilice Srbije. Diploma je tu. Da. Šta stoji u tom kuvaru kada se spreme najbolje vanilice? Jel to dođe od bake, od mame, pa se nešto u međuvremenu godinama doda ili se držite tih starih dobrih recepata? Pa isprobavam recepte sve i onda koji je najbolji, njega zadržavam i njega koristim stalno. Dobro, sad svako će reći, dobro, vanilice, lako je to, jel? Malo čašica, malo testo. Kakve su ove vaše najbolje vanilice? Probajte pa ćete se uveriti. Džem od? Od čega je džem unutra? Od šljiva i kajsija. Aha, jel pomešate? Da. Ne pomešam, nego malo od jednih, malo od jednog, malo od drugog pekmeza. Drugo od džemova slabo bi se uklopilo sa vanilicom? Pa, možda bi mogla. Nisam probala. Dobro. Kažite mi, evo recimo za jedan ovaj tanjir, koliko ima ovde? Ovde ste nam donali, pa možda ima 1 kilogram. Pa ne znam, nisam merila meru ovu što ja imam. Dobijem oko 70 vanilica. Oko 70 kolačića. Jesu pojeli sve u tosu prilikom izbora? Ne znam. Što su izneli na 100, pojeli su. Miodraže, kakva je bila konkurencija? Koliko se njih takmičilo za najbolje vanilice? Oko 100 recepata smo primili za ta 3 meseca. Izdvojili smo 10 i onda je žiri od 4 dame preko sat vremena ocenjivao, bilo je nekih 8 kolona, znači 8 kriterijuma. U kolonama. U kolonama, pa se to sabiralo jedno 20 minuta. Baš je bilo naporno za žiri, a rezultat, evo, kažem, kod vas na stolu. Rezultat u celofanu na stolu, evo, obećavam, ostaće sigurno do kraja. Šarenice za posla ne mogu da morate probate, ja sam takođe posle probao i smatram da jesu najbolje. Najbolje. Milice, je li ima ko mlađi da nasledi i vas i vaše znanje i ljubav prema starim receptima? Pa ima snaja i unuka. Snaja je isto vrsna kuvarica. Jel pomažete? Jel pitaju za savete? Pa pitaju, dogovaramo se jedna s drugom kako nešto nekoj treba, pitamo jedna drugu. Dobro, niste strogi i ne kažete neću ja ovaj. Ne. Niste od onih domaćica koja kažu, ma ja to onako, čas posla, pa ne date tajnu. Ne, slobodno sve recepte dajem, nema tajni. Samo da ima onih koji će da ih prihvate i koji će da spremaju, je li tako? Pa to je to što treba da šaljemo dalje, Miodraže, i da nasleđujemo. Mi se trudimo i preko one knjige Tradicionalni recepti domaće srpske kuhinje u štampanoj formi, a kod nas na sajtu Recepti Kur online i deo na festivalu, sajtu festivala, mogu se pronaći ti recepti jer stvarno ima puno dama u Srbiji kao što je Milica koje hoće da podele svoje znanje. I za jesen dolazimo da najavimo sledeću turu. Dobro, obećali ste. Još interesantnije. Jesu najomiljenije vanilice, Milice? Pa kako, za svaki praznik. Za svaki praznik? I mogu dugo da traju i... I najslađe su i nekako ostanu kad pojedemo i ono drugo pa su najslađe. I što duže stoje, one su sve lepše i lepše. Ako izdrže?
Pa to... Koliko kod vas? Jel mogu 2 dana da izguraju? Pa zavisi koliko nas ima. Dobro. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Mi se na jesen družimo. Sad smo dali obećanja i vi ste, Milice, uvek dobrodošli, naravno. Hvala. U Šarenici još jednom vam čestita cijela naša ekipa. Hvala i vama. Evo samo za vas jedna divna pesma i Nevena Stojanović. Jel može?